E sad, Nazo, moram te pitati, ali ono, bude ozbiljno pitanje. Ja. Jel to bilo šalo ili ozbiljno da te zagleda neki djed? Šala, kaki E, to onda, vidiš, ne bude, šala. znači moram, Da raščistimo. samo da se razjasni, da ne bude kroz priču, sad nismo ni došli do kraja priče, a da djed hvata telefon, traži mene, zove, daj mi naziv drugi. Znači moram to utvrditi i Ja da to čuju gledalci. Toga možem imati i da hoću, a jedno sam probala i onaj, i nikad više. Nije to. Nije. Nije, on nije imao ni kakvih djeca ga vodila u Njemačku, sve, i jedno možeš ga kutarcati da ga iščervaš. I jedva sam ja to nekako politikom njega se riješila i odmah na glas Drine pošaljem poruku: Jesse, Bože, pomozi mi i ljubi me puškom, ne treba mi ni nasljedci muža. Ne treba. Ali kako ga srima? Kako ga srimaš? Znači... Boga mi jesam i kajem ti je. Kad smo bili mali, oce smo čuvali, na zelenoj livadici peske smo pevali. Kad smo bili mali, oce smo čuvali, na zelenoj livadici peske smo pevali. Ma, ako si iz oba ima drugo, dok se oba, i zato i da se oba. Pa ja nije da se gleda u nju dudi. Pa ja. Čobanice, ljepotice, ajmo u planinu, da čuvamo stado kao nekad davno, i beremo ljubičice, moja čobanice. Znaš šta, ja sam odvikla. To je 92. bilo. Ja sam to odvikla, ja ne bi mogla da neko kraj mene spava, da hrči. Dođu moji unučadi. Ali djeca se neću, onda Rijova čerka, ona je spavala uza me, dok se nije udala. Ja ustanem da vidim je li živa, diše. A ovako što se tiče... Ništa, nema šta, svaka, to treba poštovati, samo evo... Pa dobro, ja to malo znaš. A, znam ja, ali znaš kako naš narod kaže, u svakoj šali je pola istine. Pa dobro, ja ima i toga, ima, slažem se. Ali opet da mi to budemo načisto, do kraja priče da se to raščisti, da ne ostane pod upitnikom. Ma ima zovu one, ali ja to, ja sam blokiram, samo na blokiranje. Jes to nazav, mi ne možemo blokirati, moramo se javljati. No, vi, drugo je vi. Bili bi zasuti pozivima, porukama, znači... Ja, hajde to kaže, nema naza, ne traži mi raza. Ja snimim djeda koji traži ženu. Ne možeš ostati živ. Jeste bili kod Davida u Kamenci? Nisam ja. Ne znam, evo kolega, ja nisam. Neko je bio i zove mene, viče, ima li ko ovako da se onaj... Pa rekao, ima Abid u Kamenci. Ka, evo na svečko do Abida, pa što mi onda pitoš? Pa ja, što me pitoš? To je nešto, to je neko drugo ispitivanje. A nije, snimali su čovjeka, 102 godine ima. Nisam ja. Ne, uredi je. E, vičete to znam, mene. Evo, hoću da te kažem, snimim djeda. Pa ne vidiš, ostao život poziva žena. Ja. Pa evo, znači, sad tebe kad snim, mogu misliti koliko je bilo poziva. A te žene hoće interes, ja neću interes. Ne treba ti, koliko sam shvatio. Pa, imaš, ako sam shvatio dovoljno, imaš sve, imaš... Nije ovaj da ne treba, kome ima šta da ne treba, na primjer, i tu. Dobro. Ali, kažem, onaj, žene sadašnji samo gledaju lovu, ili da mi prepiše kuću, ili daj mi ovo, u tom smislu. Miraz. Normalno. A Naza vidi moga miraza. Meni to znači, što se... Znači, ipak do kraja priče, Naza ima miraza. Imam, hvala Bogu, zadovoljna sam svemu, samo kažem, nek su mi djeca i unučadi i svi familija zdravi, živi i ja sa njima. Imam svoju penziju, kajem kolika je, daje, nek dugo traje. Amin. I šta samo zdravlja, još godina. Gdje nabavi ovo sve ovo i odjeću i prateći ovaj, kako nazvati, ja, asesuar. Ja ovo imam kad uvijek. Kad kažeš ja ovo asesuar. Ja ovo oblačim i po muzikama i sve ono, ovo mi je dala moja Hikma Jeleče, a ovo mi je sestra kupla u Puračiću kad smo bili na
kapica, jel? Ja. Ne znam kako se zove stručno. Ona je na glavi, pa šta je, daj. Šta god daj. Ma ja. Ali kad sam vidio sve ove dukate, imam ja ovo, a ne možem da nađem crveno, imam ja crveno, baš sinočko, ona kod mene bile kože. No, zvon, moj zaboravaj, pa ne svoje dukate. Ma zveka stoji, u autu se čuje. Znači, mi, eto, čuva si uzbro da kako auto ruči. Ja. Znači, ako se ti čuješ, znači, ono, zvecka. Pa hoću ka malo da obučem i ovo. Aj, one su do, meni viču, gledaj nazvo šta ćeš pričati, nemoj da nas ramutiš. Pa boli mene i briga. Možda ja, pričam šta ja hoću. Ja još nisam čuo ništa. Ma jok, to je sve veselo veče, sam talasao, što me briga, šta se... ja. Strogo pozitivno. Ja. Strogo Boga pozitivno. Mi je tako onaj... A, e sad ne znam za godine ovako, kakav je bilo stanje tvoje porodice prije, roditelji su dugovječni bili? Pa ne, mati jeste 84 godine. Dobro. A otac je dobio srčani 92. kad je se u Hrvatskoj ratovala. Pa nije mogao izdržati. Nije mogao, ko bio uz ono rato i nije mogao. On je pamtio godište koje je bio, on je bio veliki. 27. On je bio, pa bio veliki u onom ratu. I onaj već nije mogao, a mati je živla još onaj. A vidi kako si rekla, mati nije bila ovako kao ti otac, ono veseljak, bila je poučenija. A ona je bila pobožna žena, ona je klanjala svaki vakat, poslala svaki Ramazan, a ja... Ali ti sad tako sa tvojim svojim stavom ti ćeš mu ako Bog da živim, da stuje nešto. Ma koliko Allah propiše, ali neka me. Ja ti želim. Neka me. Ja se reci ne mogu. E, neka to, me. Neka me. To. Pa ja, neka me. To je iskreno. Pa normalno, tu šta ću ja sad. Što bi se bunio? Ma joj. Kad kažem ja, djed, da mi je samo da ne upadnem, kaže djeci u krevet. A ima 95 godina. I da ne upadne u krevet. On je već jednom nogom upao u tabut. Radi u njivi. Ja ga zateku užitu srpom, radi 95 godina. Preko nosiš taj čugaj, viče samo zmije da tjeram, kaže i... Mošal, to neko je. Pa neko mi, da, šta ja znam, neko mi organizam zavisi i kako je teret i kako je... Pa ne da mi se ovo da uzmijete, vidi. Neka ne si kriši. Naza. Znači, pade mi na ome jedna pjesma. Raza. Znam ja koja je te pjesma. Ja, ali oni sad pjevaju Nazo ili Naza. Vrata si ti ova, kapiju napravila. Da. I u vodi, vamo... I vrata u sobi... Ne, vrata u... I ja postavljam vrata dolu sama sebi. Pa šta ću, koga god pitaš, ni zapare neće. Nema. Ne možeš ni naći danas majstor još. Pa neće, a šta mu fali ovo, kad je došao neki majstor sa Sarajca, viče, nozo, ovo si ti dobro urodila. Nisi ti ovo dobro, vrati se uopće. Ovo je bila mala vode vratica, e sad ću ovo skinite, pa ću još malo dolje produžiti. Znam ja što Ado i pita. Znači, da te zovne i da mu se napravi, treba im jedna ovakva. Ima ga sestrića Ado. Predivno. Sve, ja sam zavrtala šafce igrom, ovo sam bila malo... Nažuljala. Ovo vidi žuljevala. Ali jeste li vidjeli čarape tam kako sam plela? E to nismo znali, jedino da sam ti pokazao. Pa, ima li tam predmet tako da te vežu za nešto? Ima, eto i čarapa i ono na koljena pojasa. Kolega je sve snimio unutra, to je jasno. Ja. Ali mislio sam ovako, ako trebaš šta ispričati o nekom predmetu, ako ima neki predmet da ima neku priču da krije, ako te veže za nekoga ili nešto, to je okej, znači možemo snimiti. A inače vidim da imaš puno, sad ne znam kako si iskupljala, si kupovala, si dobijala. Pa nešto sam i kupovala, nešto sam i dobijala. Onda tam bi u Njemačkoj kad sam bila imao neka radnja, ona je po 1 euro. Aha. Onda ja sam bila ono na socijali. Kod njih tamo? Ja pa si ono mogu, znaš, uzimati jeftinije i tako da sam onaj se snalazila. Udar i cura mi iskupe ovako i donesu i znaju da ja to volim. Nema šta, evo sad će znat svi. Kogod vidi priču, znači ja šta viđem, Naza voli. Zafrkajem se, nisam sinijevala uzela, a imam one tepsije, a ćela sam... Nisam primijetio da fali. Fali. A ćela sam onaj da uzmem siniju, a sve se nešto lijenim, ima jedan iskamence Goran pravi, a sve se nešto lijenim. Šta? Evo ako bude kakva sinija u koga, znači da naziv obradujemo, bujrom nazovite tata vrate. Dobro bi došlo, jel da? Mi ćemo to da prenesemo do naziv. Dragi ste mi, Boga, što rekao naj... Hvala ti. Dragi ste mi. I ja kajem ti, lijepo mi je, šta me briga, nikom je ne dirao. Što rekao naj, sjelim, dođu, posjelimo, zapjevamo, iziđemo, sad mi kum bio i kuma i njih selamim i moga sejfu. Brata. I onaj...
Rekao, ima u HDM-u, sve mene snimaju. Prvu dođu u mene u HDM. Amela našto snima. I onaj, rekao, ima u HDM-u muzika, kume, idemo. Kaj ićemo. 10 maraka ulaznica, poneseš jelo i piće. Joj, ma men kad je čef, ja ne pitam za cijenu. Šta me briga, jedan je život. Sad kada čast. Pa jedan je život. Pa vi, ovo će sve ostati, kad je umro Tito, kule i gradove, naro se jami za velike kućurine, za, pa samo nek imam gdje se tuširati, sjesti, biš, sve će ostati. Pa misliš, ovo će oni pola pobacati i popaliti kad ja umrim. I, to će to neko gledati, ali, dobro, što rekao najmeni, da ste barem došli ljetos, kad je onaj... Češ vode, sok? Kad je bilo onaj... Pa nećete vi, pa dovaj da ja vas... Pa hoćemo što nećemo. Ja, eto uzmite šta hoćete, poslušite... Ne, uzmite u stvari, poslušite se. Šta hoćete. Evo ja. Hajde, mrki, ja nešto mrki volim. Nije problem, nećete. Nije problem. Hoćeš to, hoćeš šta drugo. Evo, ja ako u svojoj kući. Ja kako? Ja kako, i jeste oko vaša kuća, putujuća. Ja to odmah isto... Pa daj kolegi vama. Bliže i kolegi. Daj, mome. Adi. Je, tako vam je. Vi ste rekao najbujnom došte, ja ću opet toga vama tražiti i vidjeti. Da se poslužite. Jesu ovo domaći peži? Jesu bogati. A u aferi. Jesu bogati. Što to nije ova jeste? Zlatijem kaškama ako voda da jedete. Kolega, o, imaju tasnice. I na... Eto hitudi. Ajde šadi, ne bilo ti zapovići. Ja. Jedna sam najmlađi, ali... E, kad si najmlađi, ti si najslađi. Ma nisam, ali eto, kaže, ja, se, šadi, ja to se hvalim da sam najmlađi. Ajde, neka. Ne, moraj znati. Isto koji ti, što sam rekao, imaš 18, 19 godina. Ja, vidiš ja. Kako ti to znaš. Hoćeš jednu, dvije? Može jedna. Koda moraju znat sve. Pa oboga. E, toga mogu ovako... Dobro. Tu neću broj, neću broj, neću broj da izražava. ovo je najomiljenija posla. Samo. Eto, vjerujte šta mi je naumpalo, rekao, ja nisam pravila ručka vama. Znači, suha šljiva sa suhim ora. Jel suhi ora? O Bože, neće nešto tebi mrki, Bogam. Nek ide njemu onda. Nešto bježe od tebe. Pa, znaš kako, ona neće kaže slatko na slatko, pa tu onda... E, pa do... ima i to. Tu onda... To. Evo, izvozi, jel da jesi? Svaka tebi čas, samo ti kolega, ja moram malo imati još usta slobodna, da progovorim koju... Pa dobro, hajde, i ono, pa možemo malo i pauze, možeš da uznemo ona... Na kraju krajeva. Da uznemo malo i pečenja, kao... Može, ova kolega, ako ćeš malo ohaniti. Ja, ohani malo, ja, odmori pa deti malo, pa ćemo onda... Nazo, izmirili su se ovi tvoji pečenci, moram priznat. Friške, eto, i vidiš pušice. Pohvalit ćemo hurmašice. Hvala. Fantazija, ovo još nisam probao, pa... Ali sudeći po kolegi... S kolegine strane. Sudeći sa kolegine strane, mislim da je odlično. Mislim yes. Da... I moje jabuke iz Mehića. Hoćemo to, hoćemo svakako da probamo, definitivno. Ali, načuše. A moram se suzdržati, stvarno je malo ružno, ono da ja sad... Pa dobro, ali može kad prestane snimati. Kad završimo sa snimanjem. Može marketing, nije problem. Mislim da je već bio jedan blok što tiče. Nije puno koje. Nije kako mogu, jel' neki? Pa nisam. Režija, molim te. Ja ne gledam to kad se jede. Gdje se jede, jedi. Gdje se bije, biži. Gdje se radi, ne smetaj. I kako kaže, ono kaže, samo kad udaraj govori dosta je, dosta je. Boga mi nije dobra kad udaraj. Pa tada ti kažu, nikad nemoj govori neću više, dobro je, dosta je. Znači, nego kad udaraj. Kad udaraju, kad... Dosta. Tad kaže dosta, a kad dođe dobar pečenjak, samo kaže da još. Eto, to je iz moje bašne, ja sijala. Boga me ferim. Stigne se to sve? Skoro ubrano. Sve stigne, ja imam dvoja dolmana ovdje, ja sve stignim. Ozbiljno. Boga mi. Boga mi skidam kapu. I ovo, eto, i sijala i peršun i onaj...
i grah i kompire i žito i bundevanima i sa mladije zapiti. Bude ovako čurti. Pa mi kažemo to bundeve i te čurte. Aha, ima aha. I o to, ima sremendušone, ima. Neko kaže osmanlika, kako već ono, tu sam ti naziva je, još. Kad sam čula jednu u Njemačkoj, baš kaže čugurka. Čurka, meni to nije jasno kako čurka. Biba čurka. Možda čurta. Ma ne sremendušo, ona kaže čurka. Čurta je rekla kaže, sigurno. Ali ne, k, čuješ, ona kaže... Ma kaže čurka. Čurka. Ja znam čurka zovu Tuke. Biba, biba. Tuka, ja, Biba, ja, kako ima naziva još. Ali oni, ti Dubičani, oni to malo zanose. Aha, malo to. Ali svako ima svoju jezik, što rekao. A gdje je najljepši? Nigde ko u Bosni. Svaka čast. Njemačka, izvijem što je opet prekido možda misao ili nešto, ali Njemačka 17 godina. Ja. Jesi bila još negdje ovako po Evropi ili po svijetu? Pa ja sam bila u Turskoj, ja sam i, ono, i u Beograd sam tam bila i po, ono, što rekao na Njemačku, obišla i uzduž i poprijeka, eto, u Austriji. Ali ipak pjesma je. Ali nigde znači, po Bosni. Dobro, svaka čast. Tak, i ja sam mogla biti tamo, što rekao onaj, dokle ne hoću. Ali nema, jo, kak, i vošli živci, odeše sve, pa nema, samo kuća. Zatvor. Zatvor. Onda, ako nekome hoćeš da dođeš, termin zakažeš da dođe. Mene nema termina. Znači danas 5-6 puta sjedemo, šta ima veze, neće niko niti kući. Ja nisam navikla sama i kad nekoga nema, ja ludi. Neće se ishabat ploča. Oni... Neće se ploča ishabat. Ma, ako se izoba, ima drugo, ako se haba, i zato i da se haba. Pa ja, nije da se gleda u nju dudi. Pa ja. A nas je dočekao u toj nošnji. Ja. A jesi ovako znala s tom nošnjom, ovako kad proći kroz selo, kroz mjesto? Pa jesam. Pa kajem tu odim na muziku ovako? Odeš tako, znači baš kroz provođeš ovo sve. Uvođen sve, Boga. Ali imao reakcije komšija, imao pa, reakcije. Pa mislim imao. Šta ako ljudi to da ovako kako te dočekaju? Ne, milo tako. Im dočekaju stvarno. Jer milo. To je pojavan, jer to ne možeš ti to danas više na ulicama vidjeti. Vjeruj, žena u Puračiću dala 50 euro što sam u noj nošnji bila. Ozbiljno. Et, alohan. I ta, tu ženu da... Nisam je vidjela, ne znam tu žena, da znam tu ženu, pa ja ne znam, et. Ali i dođe da poigra kod nas i posle sobukle i moje sestre dvije, ali ja sam vas dan bila u tome i igrala. I ona što pleše i prođe kraj mene i mene poljubi, ja malo znaš, ono sanja, nisam ona 10 maraka iz njedara i meni rekao, samo tu rajte. Evo kasu njedra. Boga mi tako se, onaj, pa šta ću, samo vi dajte. Valjda žena zaželila, tamo žena u inostranstvu i zaželila te nošnje i toga, sam samo u ruku. Aj, posle kaj, hajda se bogati slika uć. Šta je se slikalo sa mnom da sam naplaćivala? Molim, po Marku. Više zarada nego ona što je pesala. Naza je, kaže, Oma, bez pardona. Jesu. Zna se njemački jezik. No. Mislim, sramota je ovdje 17 godina, vi to ne znate. Ja sam naučila njemački jezik samo uz televizor. Ozbiljno, njihovi kanali. Ja. Yeah. Oni, i sad ja imam njihove kanale, žene su išle u školu, ja, albanski sam pričala i vjeruj da sam gotovo mešćini svoj bila zaboravila. Ozbiljno. A tam bili puno godina s Albancima živjeli, tako posle kad smo se preseli vam u drugi grad, i s Talijancima imala i što rekao ono i sve, kad dođu ja na albanski, a neki zajed, i mene sestra što to nazo priča ciganski. O Bože, pa nisi poznali, nisi razumeli. Pa jesu, ali znaš, ne vole oni to. A ja samo, a kad treba, znaš da se nosi suđe, to ja njima samo zavičen čatija. I sad neki bijeli ga zovu zajed, gdje god dođe, kad dođe nazo, čatija. Aha, naučio. Čatija, kad sam naučio čatija. Znači, albanski, njemački, imao još koji? Pa i kam ti italijanski, radila sam sa njima, to malo sam, a sad sam poboravila, a njemački nisam, njemački gledam opet redovno murom, zetovi Njemci. Mora sa njima pričat, prijatelj Njemci. To reče Samir, kak se zove Zet? Pa Admir i Vodi ovaj, a ona dvojica u Njemačkoj. Aha, ne zna je našeg? Pa zna Andrijas malo, a onaj, ovaj novi tek.
Aha, taze. Taze, ja došlo taze kod nazi. Ja ga nađem. Andrijos, nadi. Znade Andrijos, razno mislim. Sam, kad ja nazovem, nazo po selami, čujemo se. Aha. Znade. Znade, dobro. Ja, ali, a ovaj vodi ih, ovaj, kajem, to nije tesna ruka, nije imam ja šta da kažem. Volim ga samo što je pozitivan i on i što je veseo i što ne voli laži, ne voli krađe, ne voli ono da šta ja znam da prenasa je nešto. On što kan će kasti, isto ko i ja, pa hoćeš ti se pitat sa mnom, nećeš, ne moraš. Ako nešto obiđi me, haj dalje. Normalno, ko kiša, ko Kragujevca i hajde. Nemoj me, ne ometaj me, pa ne. Ja, nemoj drama što ćeš. Pa normalno, ja. Ni ja tebe neću, znači ako pravo si. Pa ja, Boga, ja to ne volim. Jesu ljudi s kojima se družiš takvi? Kao ti? Kao... Pa ima i. Jesu, pretežno jesu. Pretežno jesu. Eto, kajem to osobito kad odem ovako na muziku. O, skoro kad sam bila u Laha, prvom bili mi neki prijatelji sa tunela. Ovaj tunel ovdje? Ja. Dobro. I onako se da pozdravim sa njima, onda ide čovjek, mene je zagrli, poče ljubit, kaže konobaru, daj nazi da jede i pije šta hoće. Ja gledam u njega, meni, a tebi, ima jedna i dva zuba u glavi, ali ja ne znam čovjeka. A sjedi sa njima, to sigurno je prijatelj i on. I onaj, ja dokajem konobar, dobro, daj ti jedno vino i daj ti filete kad je tako, baš me briga. Oj, to sve, ja ne znam stvarno. Onda ja igram stvarno lijepo, onda ufatim se do onoga što igra lijepo. A kad neko dođe pa te rastavi, joj, tačno bi ga pogazila. Čif, popari čif. Pa ja. Ništa gori. Pa se samo nažima ako... Nemoj mi čif, pa... Nemoj, ova, pa... Onda bome naručim i pjesmu, volim. Ima nekada je najdraža? Volim? Najdraža pjesma. I najdraža mi je Veselinka kad zapjeva ono, sjedi majka kare prozora, noš jer su mi djeca tamo i tako, ali... Čekaj, to ono se odmiče iz toru? Ja. Jer djeca su tamo, a ovako inače ja volim svaku, meni nema da ne valja. Znači, tebe ako išta sad u ovom trenutku u životu mori, to je udaljenost od djeci? Ja. Nisam išla 4 godine. Ova najmlađa što je Jelenka, ona dođe po 5-6 puta za godinu. A sin mi nije dolazio, on je bolestan, sam ne može, ali može i s ovom čerkom doći, šta mu fali sa avionom, ali plaši se ima. A ona, ja nisam išla 4 godine, a sad sam rekla mala, kad dođe posle nove godine, uzela mi je kartu. Ode nazad preko okeana, da zaradi malo patliđana. A Veselinka viče, ej Nazo, vrat se ovamo, nemoj Nazo da se zavađamo. Nemoj na... ja je zove iz Berlina, ona kaže, nemoj Nazo, slati meni vizu, bolje mi je nego u Parizu. Dođi Nazo da budemo blizu. Ja. Jesi vidio? Svaka čast, doturi koju. A, inspiracija? Ja. Nazo. Moram ovo što se kaže, evo, čemu vrijeme, to mi vakat, ja. Pa i ovom našem druženju za danas. A s obzirom kako sam sagovornicu našao, mislim da ovo neće biti zadnji put. Ne dobu, zadnji da bude. Eto. Hvala vam puno, eto i selam im sve narode širom dobre volje, da, što rekao onaj, do Evropi, do... Ko me pozna, ko me ne pozna, nek me sada upozna. Ja sam... To prilike. Ja, je to prilike, samo da im oči ispanu. Nazo sam mnogo mi raza. Evo ja ću reći. Jel ja, tako? može. Nazo sam mnogo mi raza. Ja sam mnogo mi raza. Kod naze sve je taza. Ja, bravo, ja. Biće ako voda još više. Ani. Pečenci u novembru. Ja. Nema veze. I to nisu ni malo promijenili da su nešto. Nazo to zna, imate malo i tajne veliki majstora. Svaka čast. Nazo. To je pohvala. Za kraj. Može jedan pozdrav za gledalci Tata Vrada TV-a. Ja, veliki selam i poljubac za televiziju.
Tata brada. Tata brada, ali ne vidim brade, samo u njega. U njega. Ja imam malo Nermina, vidim. Ja imam Nermina, malo brade. Da ste vi meni zdravi, živi, veliki selam od srca i uvijek dobro došli. Bujrum kad hoćete, pa će malo drugi put biti više. Bilo sam oglas na Albansku, sad sjeta kažeš, ostanite s tata brada i na Albansku. Ostanite uz ovaj kanal. Teško. Ne. Ne mogu se sjetiti. Ili veliki pozdrav ili nešto tako. Kako se pozdrave oni, kako ide kod njih pozdrav? Kad se, znam, kad se kaže dan i noć, nate ne mir, dite ne mir. Dobro. Ili ono doviđenja ili nešto, kako? Kad sjedi se kaže unđu. Unđu se. Dobro, htjelo sam malo da začini, mislim na kraju. Može na njemačkom zato, vala sigurno. Na njemačkim, šta hoćete na njemačkim? Ništa, pozdraviti ih, kako vi želite. Šene grose, vom herc, tata brada, i ales kolege, vom naza. Et. Unfreunde. Unfreunde. Ja, šene grose, vom ales. Deutsche Welle. Bravo. Hvala ti da si mi živa zdrava. Eto, i vi ako Bog da im šala i svaku, hvala vam puno. A ja moram probati sad ovaj jedan pečenjak, ja, znači, eto, sad, ne, sad može marketing. Mene vabe, ja. Vabe. Sad može marketing. Definitivno, znači, kolega zamolčite. Mach das kaput, kako sam? Mach aus. Mach das kamera kaput. Kamera nis kaput, mach aus. Ništa.